Доброе утро, дорогие наши. Это нас ponovno на нашу задатку. Идемо ponovno Петрову, идемо на Петрову. И отварамо новый влог в новой године 2023. И сретна нова година, да. Коима нисно честита. Так је. И све најболје вамо и вашој обитељи. Ето што... Овај, да. Нешто, идемо у Петрову, као што видите. Многи ће вјеројатно препознати да смо већ туда ишли. Јесте. Овај пут ћете видјети точно и болницу. Јер имамо јако пуно времена. И шта друго рећи? Ето. Ето, то је... Укратко... Да. Значи, идем доктору који ме на контролу, видјет како је... Овога... Беба. Да. Ali mislim da je beba dobra, beba mi se, čak mi se čini da još čak i spava, još uvijek. I to sad malo prerano da se budi. Tako da bebi se spava još, a mamica i tatica su se digli. Jeste. I idu na kontrolu. Da. Tata i mama su se digli. Eto. Dosta je sparno rano jutro. I šta, eto. Opet će biti visoka temperatura. Je. Opet ćemo skidati. Ovo zadnje vrijeme, da. Zadnje vrijeme u Zagrebu. Opo, neka. Neka koja blesava južina. Deregili ga ja. A noći su hladne. Tak da ono. Neka koja blesava južina već danima. Muči. A, čuj, gled. Sve, ne samo nas, da se razumimo. Tak je, tak je. I da, vidjet ćete nas opet pod doktorskim maskama. Da. Če vam trebaju doktori, doktori sa kompletu reći. Zezda vas. Da. I to je to. Jaki smo mi doktori, ho. Je. Ja možda njegova teica, da. Ali... Ne, od toga više ne. Lako je danas biti doktor zubar, uzmeš bušalicu, klješta, vadiš sve zube redom. Sve zube redom vadiš. Aha. I tako, ljudiki moji dragi, ne znam što da vam kažem, od toga. Lako se bližimo našem. Ovdje ništa dobro, još je dosta daleko, ali... Da. A mi ćemo se vidjeti pred Petrovom. Pred Petrovom, a ćemo pokazati bolnicu. Tak je. Možda čak nećemo, samo ćemo reći da smo stigli i to je to. I to je tako to. Da, i javit ćemo se u bolnici. Da. Mi se vidimo. U krugu bolnici, jer mislim da je dosta ne može u bolnici. Možda kratko onako, samo da pozdravimo, da. Ali mislim da više. A dobro, možeš se zajebati, bok te. Tako kaj, vidiš da sad imamo svi surfaju na mobitelima. Tamo su svi pacijenti na mobitelima. Pa dobro, da. I tako, dobro. Dobro. Ok. Kaj ti se povraća? Ne, neko mi se podrigao. Znači da se beba zbudila. Eto. Ništa, ljudi. Vidimo se. Vidimo se, da. Ćao. Evo nas, ljudeki, dolazimo do samog... Lako stižimo pred bolnicom. Tako je. Spustimo po Petrove prije bolnici. Tako je. Kao što je Gordana bila rekla da ćemo se javiti, jer javljamo se. Eto, polako stižimo. Da, i šta gledamo? Sada ćemo prijavnu šalteru gore u trudničku gdje sam prošli put prvi put bila dok sam bila. Isto, isto doktoru se moram javiti. I spremni smo na čekanju od jedno od 3 sata, 100% koji prošli put, sad ne znam, možda će biti manje. I eto, šta je, Bože moj, htjeli smo dijete, sad moramo i raditi. Da ja ovo pritisnem. Ja, jesi pritisla? A, da ne bi mislili šta ovaj... Tipkala na semafor da znam se zelena upali. Tak je, eto i to. Kako moja draga zna zakon, ona će biti jednog dana prava policajka. Daj šuti. Ne.
Evo ga, krećemo. I tako, eto. Veselimo se novim nalazima na ovom ultrazvuku. Možda ćemo vam i ubaciti jednu sliku sa ultrazvuka da vidite i vi. I šta drugo reći? Eto, to je to. Da. Jednostavno čekamo da nam se bebica porodi i da može, da možemo biti roditelji sretni i veseli. I polako razmišljamo o kupnji kolica. Tako je. Mi ćemo ili ovaj ili idući tjedan, dok se sad taj euro malo smiri, onda otići, vidjet ćete i to naravno obilaske dućane, vi možemo ići pogledat kolica, krevetić, kinderbet ili nešto. I nama veliki bračni krevet i eto što drugo reći. Da. Tako da pomalo uređujemo ostatak kuće koje treba, ja pomalo gledam i to. Očekujemo neke stvari i to je to. A ja ću vam evo sada pokazati. Sad ću vam pokazati gdje se mi trenutno nalazimo. Sekunda. Eto, kao što ste vidjeli, bolnica je ispred nas. Tu će Gordana. I to je mala zgrada. Tu da. Vidite. Ovo idem. Na prvo pregled. Prvo se prijaviti, onda na pregled pa dalje. Da. Da će me dalje doktor poslati. Da. Mislim da neću da je to to. Ali dobro, budemo vidjeli. A mi se vidimo u unutar te zgrade. Da, pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši. Mi smo gotovi. Tako sa pregledom. Je. Opet smo čekali čak 3 sata i nešto. Sad ću vam reći točno koliko je sati kad smo ušli. Sati vam je 12.23. Hajmo računat da je oko 3 sata da smo čekali i da ovaj put je sestra na prijem bolesnika bila malo naporna. Gordana je bila na pregledu u ambulanti. Prvi put je zvala, ja sam se digao i uzeo sam Gordanine nareze u ruku. Nije prošlo ni jedno 3 minute otprilike. Opet ona proziva Gordana, treba doći. Mislim, a više ženi, veli da je trenutno pacijentica u ambulanti na pregledu, znači da će joj reći kad izađe. Mislim, ženska je ovaj put jako bila živčana i to ono, žešće, ali bože moj, tako kako je. A ništa, mi ovaj put vlog zatvaramo. Da. Eto. No, sve smo lijepo obavili. Da, sve. Opet je 25. naručena prvog. Dobro. Znači negdje kraja mjeseca i dobro. Da, nema to. Jesi dobila sliku od bebe? Ne, danas nije rađena ova. Samo je poslušala preko trbuha kako radi srce i to, ali nije ovoga... I kako radi srce? Lijepo. Lijepo se čuje. Da. Ajmo, sretni roditelji. Da. Ajmo, smajl. Eto ljudeki. Da. Veselimo se što će mu biti tata i mama. Gledat ćete timaranje bebača. I to je to. Koga ti neš ništa reći? Pa ništa, pa rekla sam sve što sam... Da, vidjet ćete kako se vidimo u djetetu. Dobro, nećemo ga baš često se snimat čim dođe iz bolnice, jer je premali da bi znao što o čem, šta radimo. Ali dok malo poraste, koji put će se pojaviti s nama ovoga. Onda pa sve češće i češće i pa ćete onda vidjeti dijete. Da. Tamo od 3-4 godine nadalje možda polako ćemo ga privikavati na kameru i sve. Ali prije toga ništa. Bumo vidjeli kako stvari se budu razvijale. Mi ne, se pa sad moramo, budemo razvijali i vidjeli stvari kako budemo. Mi još moramo svoje stvari još posložiti kaj nam je ostalo, pa ćemo onda znati više informacija o tome.
Eto. Da. To je to. Ćao.